Znači, to mi je preko glave više da, da jurim i da se toliko angažujem, nemam razloga više za tim. Znači, ja svoju porodicu viđam 3 ili 5 sata u 7 dana, vi ste svaki dan sa vašom porodicom, ja kad dođem u Pirot ne znam gde da jurim, da li da idem sa jednim, sa drugim, sa trećim, sa petim, nemam razloga više da, da se tim stvarima bavim, znači, hoću da se posvetim svojoj porodici, svojoj deci. A po košarkaškom klubu Pirot uniku koliko imam vremena, dovoljno sam tamo, mislim. Nema razloga, dovoljno. I previše. Tako da, što se toga tiče, to su moji lični razlozi što ja podnosim ostavku. Ja tu mnogo šta da, da kažem. Da ste vi u mojoj poziciji, verovatno biste vi tako radili. Ali ja, ja sam se do sad žrtvovao za košarkaški klub mnogo, to ljudi znaju, neki znaju, neki ne znaju, ali ne bi. Tako da ne vidim razloga da to bude ništa sporno što se toga tiče.